Nadam se desilo sinoć. Imam vrtoglavicu. Nije to vrtoglavica, nego ovo. Oh, to je bila greška. Nadam se da juče nismo imali neki veliki obrok. Proverit ću memorijski čip. Čudno. Fajl sa jučerašnjom memorijom je obrisan. Proveri svoj. Možda doktor Jajomen zna nešto o ovome? Doktore Jajomene, gospodine! Kako čudno. Obično bi nam do sada već govorio kako mu ne odgovaramo. Čini se kao da je sasvim iščezao. A, pa čekaj, doktor Jel nije tu. Mogu da radim šta god želim? Ima da oborim onu kantu za smeće! Ćete naučiti da se ne igraš sa mnom, doco! Moramo da saznamo šta nam se desilo sinoć i da pronađemo doktora Jajomena. Ali odakle početi? Šta vi vreće šrafova hoćete? O, sopstvenu emisiju, dugu plavu kosu, čulo ukusa! Ali mi smo zato ovde. Izgubili smo doktora Jajomena. Da li ste se juče borili protiv njega? O, i te kako smo se borili! Sećam se kao da je bilo juče. I bilo je juče. Šta je bilo? Sad vas imam! Ne, izgleda da nemamo drugog izbora sem da se predamo. Hej, nije tako bi... Ja ću ovo rešiti. Sad si me razljutio. Hoću da budem baš kao ti kada porastem. O, izabran si za guvernera! Sve u rok službe. Sve je to jako lepo, ali verujem da smo vas pitali gde je doktor Jajomen. Da, nakon što smo kao tim porazili Jajomena, povukao se prema pijaci. Hvala veliko. A sada me izvinite. Morao bih da napišem svoj prvi govor. Šta se rimuje sa guverner? Drži optičke senzore širom otvorene, Kubote. Tragovi mora da su negde ovde. Hej, vas dvojica, imate petlje da prolazite ovuda nakon onoga što je Jajomen uradio sinoć. Doktor Jajomen je bio ovde? I jeste. Pokušao da me učini žrtvom svoje najzlobnije spletke ikada. Želeo bih da vratim ovaj kišobran. Ne možete da dobijete povrat novca. Polomljen je. O čemu pričaš? Radi savršeno. Vidiš? Ali imate vraćanje u roku 30 dana. Ovo je nečuveno. Izgubio si mušteriju, druškane. Nakon što je izleteo, pozvao sam policiju. Gospodine? Hej, nema prikradanja. To nije lepo. Izvinjavam se. Ali, da li ste videli našeg nestalog poslodavca? Glasni, zdepasti čovek sa zlim osmehom i... znate? O ne, taj lik! On je opasni kriminalac! Uhvatili smo ga sinoć. Ulice su mnogo bezbednije kada on nije na... ulicama. Hvala! Nema na čemu. Moramo da skupimo novac i da izbavimo šefa iz zatvora. Tačno znam šta ćemo. Zato što te volim, na pola sam lud. Imam bolju ideju. Dakle, uz tvoju donaciju bismo konačno imali uljanu kupku za robostarački dom. Naravno. I sama skupljam za dobrotvorne svrhe. Operacija Topli kljun. Nabavljamo džempere za bebe pingvine. Mora da im je jako hladno u zaleđenoj tundri. Da, jeste. A mi imamo sve ove džempere za njih. Ali ne možemo da priuštimo mlazno gorivo za isporuku džempera.
te, jadne male pufnice! Sakupljala sam novac za to, ali vaš povod također zvuči važno. Izvolite. Ne možemo to! Zadrži novac! Uzmi naš! Džemperi se pivine! Ne mislim da treba da prodamo jajomobil. Šefu se neće dopasti. Aha, vidim što se ovdje dešava. Pokušavate da me prevarite? E pa, ne možete da nasamarite TV Barkera? Nema šanse! O ne, ne pokušavamo da... Dakle, mogu li da obavim probnu vožnju? Ako mi se dopadne, računajte da je kupljen. Samo navedite cenu. Hej, kaže da navedemo cenu. Ovoj mora da je prava naivčina. Gospodine Barker, imamo... Dosta mi je! Pokušali smo da radimo stvari po tvom, sada je vreme da ih radimo po mom! Hvala na pomoći, momci. Uvijek cenim dobro bekstvo iz zatvora. Morš, Vili, zadovoljstvo mi je. Mislili smo da si ti jajomen. O, stalno me brkaju s njim. Zapravo, baš sam sinoć pričao s njim o tome. Šetao sam se gradskom pijacom i onda... Izgubio si mušteriju, druškane. Wow, ko je ovaj zgodni momak? O, ti laskavče. Rado bih ostao da časkam, ali moram da provalim u stovarište helijuma. Naleteo si na pravog morža. Provale su moja specijalnost. A onda šta čekamo? Posle vas. Kako da znamo da je ovo helijum? Nisam siguran. Kad bismo nekako mogli da proverimo. Tada sam ga posljednji put video. Ostatak noći sam proveo u čuzi. Provala je moja specijalnost, ali nisam tako dobar u izbavljanju. Doktore Jajomene? Doktore Jajomene? Jeste li ovdje? Mac, mac, jajac! Vidi! Njegov dezintegrator! Konačno, pravi trag. Sada samo treba da pratimo put destrukcije i... Doktor Jajomenovi brkovi! Mora da je u panici loše nanišanio i... I jedino što je od njega ostalo su njegovi slavni brkovi! Hajde, Kubote, idemo kući. Iznenađenje! Doktore Jajomene! Hej, skidajte se s mene! Mislili smo da ste sprženi! O čemu vas dve konzerve ulja šklopoćete? Nije vas bilo jutros kada smo se probudili. Izašao sam po jutarnji burito. Pratili smo vaše tragove po celom gradu, dok vam nismo pronašli brkove u stovarištu helijuma. To je samo deo igre Zakači brkove na Jajomena, za vašu žurku. Našu žurku? Da! Rekli ste da bi žurka iznenađenja podigla raspoloženje. Ovoliko ste se namučili za nas? Naravno da ne. Briga me za vas dvojicu tikvana. Odradili ste sav posao, a ja sam vam izbrisao pamćenje kako biste se iznenadili. Pa, iznenađenje. I kako divno iznenađenje. Čekaj malo, obrisao si nam pamćenje? Ti to možeš? O da, stalno to radim. Vrlo je jednostavno. Samo pritisnem ovo dugme.
Šta nam se desilo sinoć? Imam vrtoglavicu. Nije to vrtoglavica, nego ovo! O, to je bila greška. Nadam se da juče nismo imali neki veliki obrok. Hej, znate li vas dvojica gde je jajomobil? Nemamo pojma, šefe.